Pa imali smo pauzu posle budućnosti, što nam je mnogo značilo, pogotovo zato što smo oslabljeni u rotaciji, imamo 3-4 igrača manje. To nam je puno značilo da se regenerišemo i to smo i uradili tokom ove pauze. Odmorili smo se, ohladili glave i sada naporno trenujemo već zadnje dve nedelje i spremimo se za to finale. Koliko ste imali prilike da se pripremite, ako ništa drugo, imali ste dobru priliku da pogledate kako igra Crvena zvezda i gleda dosta mečeva u ovoj pauzi, pogotovo te serije sa CD-vite. Pa jesmo, njima imali su izuzetno težan raspored i razumem ih, bili su veoma umorni, ali napravili su veliki uspeh ove sezone, top 8, mislim da čestitam im na tome i nadam se da će biti dobra serija. Imaju i oni malo vremena sa odmora, isto kao i mi sad, mislim, dve nedelje, ali bit će im dosta. Kup u Nišu koliko je promenio, ako ništa drugo, bar onako vama stavio do znanja da možete da dođete i do trofeje i da možete se nositi sa najboljim. Koliko on promenio stvari u ovoj sezoni? Pa mislim da prvenstveno mi smo znali da mi to možemo, ali ljudi baš i nisu to očekivali od nas, tako da mislim da sada javno zna da mi imamo šanse da osvojimo neke trofeje još pored tog kupa i mislim da sad shvataju ozbiljno. Da li je vreme za novu senzaciju? Ja se nadam da jeste. Koliko može Mega sa Crvenom zvezdom, s obzirom da onako fizički možda jači u situaciji u kojoj se vi nalazite bez nekih igrača, koliko možete fizički sa njim? Pa, borit ćemo se, trudimo se, kažem, imali smo više vremena od njih da se odmorimo, imamo manje igrača, ali imali smo više vremena, tako da nadam se da ćemo uspeti 3, 4, 5 utakmica. Koliko bude, probat ćemo mi da skratimo seriju, ali čisto sumnjam da ćemo moći. Koliko tebi lično znači to za kraj? Koliko tebi lično znači borba sa Crvenom zvezdom za trofej, negde kolika da svi igrači izađete u prvi plan još jednom? Pa, sigurno da puno znači. Svako iskustvo koje doživljamo je nešto novo za sve nas. Nikad nismo igrali finale ABA lige, dobro igrali smo finale kupa, nikad nismo uzeli kup, tako da svako iskustvo će nam sigurno značiti, ovo prvo iskustvo za nastavak karijere. Ja sam jako srećan i uzbuđen zbog toga, jedva čekamo da počne.